Sad srećno oba tima, posle dugo vremena, evo posle mesec dana, Betoniga se vratila, iako vide nisu utrašli dugo. Ovo sam umalo bio najgluplji autogol, a Marko je troll. Evo Steva predriblava, hoće li biti radovan, Sava 1-0 za staru koloniju, neverovatno, najozbiljnije. Neverovatno, ali Torina ipak nije uhodana. Tu je naš sudija Bane koji zbog tehničkih problema povređen i ne može da igra, ali zato ipak odlično radi kao... Šta je ovo bilo? Ovo je neverovatno klošarski. Ozbiljno. Igraj, dobro. Marko Krstić, mali prstić. Važi. Ovo je neverovatno, neverovatno, mala. Boli me ruka, boli me noga, sve me boli. Nije zašla. Nismo snimili ovu pesmu. Ali, po rečima Radovana pesnika. Pesma je 1-0, Torino je 0. To zaista vređa sve vrste nacionalnosti. Neverovatno. Neverovanje. Umalo li je rukom. Trčimo ovim pukom. Da li je ovo korner ili jedanac, zaista ne možemo da odredimo. Ali svejedno je u uglu. Tako da... Svaka čast. Nula čipova. Mali Novak, Novčić. Ide i... Kakva šugava golčina! Sava nije trolčina. Zaista neverovatno. Šta se dešava sa oba tima? Dinković snima. Da, takođe, Jovanu Dinkoviću bio rođendan pre dva dana, ali danas ga slavi. Tako da svi u komentarima pišite srećan rođendan, ukoliko YouTube ne ugasi komentare. Eee, vuče, vuče! Pogledajte mi ovo. Faul, faul! Beli karton. Rođendanski faul. Car Saul, ajde možemo, krenemo. Šutira, Dimković, šutira, i on ide, ta jedna zvezda ide. Ok, ovo još nisam video. Ruka, ruka, ruka. Planiramo da sve priče koje sam kao komentator ispričao i koje su se ispričale u pozadini, stopimo jedan video pod imenom Storytime. Nije, nije. Evo jedna ruka. Evo jedna priča, a sad svi slušajte. Pre više godina u Bogosloviji je bio jedan domar Sava. Čini mi se zvao Sava. I bio jedan čovjek, odnosno učenik koji se zvao Pamučina. Mali bumbar. I on se svađao sa tim domarom. I onda mu je rekao, crko da bog da... I on umro posle nedelju dana. Tako da zaista nekada reči imaju veliku snagu. Jeste čuli priču? Samo je se nevjerovatno. Kako je ovaj svijet mali, iznosa cure ne bali. Pa ne vrti se! Ne vrti se! Gdje si ja dobro krtice? Šta kažete vi za ovo? On je retar. Ja! Ko je dao gaz? Ti si Petar. Evo, čestitke. Ovako vi čestite u komentarima. Nastavlja se meč. Ovo nije skeč. Pokušat ćemo da iz ugla neba snimimo šta treba. Neši toga! Ovo ti opuno, neši to. Ne, nema enca ovdje, odnosno indirekta. Neću kad ti vrati tvoj raz. Nema indirekta u malom ugolu. Penjamo se na stazu srama. Edin, ovaj, ne edin rama, nego... Evo, u izvisine, zapravo dosta bolji vid, vidik. Od sada je odlučeno da snimamo iz ovog ugla. Tek sad vidimo da je koliko je desna strana veća od leve. A to se nikada neće pomeriti. Pobaci brže!
Nikola Dimković. Jovan Dimković, uga buga, 2-1, gol, svega vredan. Upadaju, Jovane, upadaju, Jovane. Promašio si, Jovane. Vidimo Torinu kakvu nikad niko nije video iz ovog ugla. Kako mi se svideo. Zaista sramota. Ovakve stvari se ne maše svaki dan. Jovan Dimković 1-1 sa golmanom. Radovan trči samo za nju, samo za nju, trči samo za nju. Opanak. 2-2. Idemo pozdrave naroda. Ima do kraja još minut i 15 sekundi. Ništa. Malo u drvce smeta. Dobro, nadamo se. Šta kažete, ostavite u komentarima, da li vam se više sviđa ovaj ugao ili raniji sa zemlje. Evo još više sada snimamo iz ovog nebeskog ugla. Faul. Pišite u komentarima da li volite ovaj gornji ugao, najviši, malo viši ili stari. Sava se ispari, sava će ti ispari. Kako su mali. To je obrt kako Petra. Da li više volite ovaj ugao, ili više volite ovaj ugao? Može, ajde krej! Kraj! Kreće drugo poluvreme ovog tajanstvenog meča. Ali zamorno držati ruku previše visoko. Ali gledamo se dan i ovo lepo. Svaka čast, ovo je golčina kakve nema. U zbornici, glavna tema. Pa ja reku ti pobegu negde. U ulici, majke ne vrosi me. U ulici, majke vrosi me. Ovo je bitka, kakve nema. Evo moram snimam ovo. Dok se svi zagledali. Ovaj se zagledao. Radovan Dimković prepucava loptu, dodaje u centar. Dragi Krstiću, gospodine Krstiću, da li znate ko je Mašan Lekić? Marko Krstić ima šancu i daje golčinu. Mora na centar. Ide na centar. Izvodi. Ajde, izvodi. Mi se nema rezultat. Koji je rezultat? 5-3. Out. Kakva šansa. Ne ti, Ozo. Ti imaš još, ne bojiš. Neki su gledali, neki nisu. Pa dobro.
zapio glavu. Vidio se. Igraju ševe. Golčina prazna. Šta su radili učenici hemije? Hoće li dati... Zaista... Markrosić izveo ovaj nevjerovatni aut. Ali ovaj, kako se zove... 6-6. 5-5. Evo, upale nešto u teren. Evo idu navijači putem. Prošao mini-mi. Je li bio mini-mi? Ovo je poslovni poziv. Poslovni poziv, narode. Poslovni poziv, ili ti ga poslednji poziv. Sava Ilkić izvodi ovaj, kako se zove, goal out. Prepucava, ali ipak odlazi u susednu mrežu, odnosno iza mreže. Radu Ninković izvodi ovo ovde. Stavlja na centar. Sme, sme, a da... Najzbiljnije. Provlači se kao Niko. Steva šutira. Evo moj Miko, ali... Žuti karton! Torina, no, stara kolonija. Samo što je stara kolonija u Steva i ovaj. Torino Marko i oca, ovaj... Nisi pustili Davida zato što nije bilo od početka. Gdje ćemo mi još utakmice posle ove? Uvezeš nešto. A sutra igrat... Sutra igrat Ćukovac. Senzacija. Ali, kakav kontranapad. Izvodi Stevici. Neću šancu, ali daj gol, nemoj da promašiš. A tako taj to napad, Titan. Jovan Dimković. Dobro, dobro je, dobro je, oco. Ništa, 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 ništa. Nastavi, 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 ništa. Iđi. Šutar na ut. Nikola ima lopticu. Napadni! Šta je ovo? Be, ovaj. E, pođe, e, opomena posljednja. Ajde. Ajde, kreni. Nastavite, ajde. Pa ja sam stara kolonija. E, moj, ovo još, još ide, ide! Evo, priput vidite ovu ovdje stranu. Evo, sam ima. Evo ga, Limarija! To je malo kriminalno jer... Kogod prođe pored ovog puta ovdje, a ima neki znak, neki slova. Ej, Savo! Vuku, dobro. Povuku se za majicu. Babi. Babi. Babo, bibu. Ajde, dok god pokušaš. Mreža je poslužila! Tebi se nikad ne odužila. Kukim je prsi čovječ. Marko Krstić, mali prstić, ajde. Jaca!
A? A, ma naši neko. Kaži. Da bi da pozdravim svoju ljubav Gabrielu i moju švalerku Jelenu. To je to. To je sve, David. Idemo se u sledeći epizod. To su neki boki, ne? Au! E, to je baš u lobo. Au, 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 minute. Podužio se Radovan već. Ništa je ona. Glavonožac, ajde. Napadni Jovane, ajde igri malo! Ajde! Sad! Juuu! Odličan! Trener. Nemojte da budemo sramoćite, prvi put ovde od septembra snimamo i izgubi Torino. Ajde! Čuti! Sad, ajde! Marko, taktiku neku smisli. Marko, aj, koje imaš taktike onda ti? Marko, koje su ove taktike? Ovo su, da kažem, error promašaj. Bez uvrede, ali uvredite se. Jovan, samo igraj! Trči, znači... Ništa, ništa! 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 Evo, za tradiciju našu. Trči on, igraj! On igraj! A, gubimo! 7-6 za njih! Padni! Ništa! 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 Igraj, oči, daži, igraj! Teči, ajde! Ništa nije! E, završi se napad, završi se napad! Stani! Stani! Ajde! Evo još navijača. Milo, ne! Baš mi ne naš Miro, mogu! Ništa, Savo! Ništa, penal! Penal! Nisam ni rekao, faul! Ne, možete da ništa govori. Ja se ne želim da se razumijem. Još jedan vam uradi crveni karton. Neki sveđi napolje. Još jedan to uradi, si nešto djeti napolje. Da, još jednom i to je to. Znači više nema. I od sljedeći put, ako dva puta neko uradi to, napolje odmah. Brzo. Brzo, dalje igre. Imaš još minut. Izjednačeno. Da. Rekao si... 8-8. Kreni. Ruka.
Za malo. Imate još 2 minute, još 2 minute. Eto ljudi, posle dugo vremena, dugo traženi Linijski. Ovo je prijateljstvo večno. Evo brata mačka. Koje je vaše, gospodine, ocena za našu ligu što vas nismo pozvali? Jeba ću se usta jednog dana. Jednog dana? Biće naš lakavac. Sećamo, stavit ću. Ništa, stomak! Ovo brat... Napucana! Nije dizo ruku. Mnogo mutnih stvari. Da, poštovanje. Divo! Da sponzoriše term. Da si ti bio... Da si ti bio? Nisam. Moram si bio pozdjen, ne kaže Boško. Šta će da ti kaže kad sam jaz? Ja, sam mi bilo krem šuti ga nogom u glavu, neće biti faul, kaže David. Me rekao David da neće. Evo je Klada! Snaga Klade valja! Ne, Caro je Snaga Klade valja. Evo, Nikola je znači snaga. Požurite, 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 požurite. Ajde, ajde. Ajde, a? Pa nije bio preko. E, leteći golman, zašto je on otišao? Ko je leteći golman? Kornjaču, koji ti kurac? Svaka čast. Jeba te, Kornjaču. Brza! A ko ja tu stojim pored tebe, ti je trpo što? Kreni, kreni! U ruke! Posi na... E, ko brani vama, ko brani vama? Nije smo preći! Ruke! Ne sam preko pola da pređe golman!